Isak Baševis Singer, Bogohulnik. Neverništvo može i da odvede u ludilo. U Malopolju, našem selu, to se dogodilo Hazakleu. Dobro sam ga znao, čak sam jedne zime išao s njim u Heder. Njegov otac Bendit bio je kočijaš. Živao je na brdu među sirotinjom. Imao je jednu oronulu uđericu, trošnu štalu i kljuse koje se zvalo Šiva, mršavo kao kostur i užasno staro. Konju je bilo više od 40 godina. Neki su verovali da mu je preko 50. Niko nije shvatao kako se ta životinja održava u životu, jer ju je Bendit terao 6 dana u nedelji, opterećivao teškim tovarima i hranio mešavinom slame i nešto malo ovsa. Govorilo se da je Šiva reinkarnacija nekog čoveka koji je bankrotirao pa se vratio kao konj da teškim radom otplati svoj dug. Bendit je bio mlađi plečat, žute kose, žute brade i pegavog lica. Konju se obraćao kao da je ljudsko biće. Imao je 6 dece i ženu Clove koja se pročula svojim kletvama. Klela je ne samo ljude, nego i mačku, piliće, čak i korito za pranje. Pored svoje žive dece, Clove je imala čitav nakot u grobu. Počinjala je da kune decu još dok su joj bila u utrobi. Kad bi se dete ritnulo, Clove bi ciknula, da bog da ne ugledalo svetlost dana. Njena deca, 5 devojčica i samo jedan dečak, Haskele, koji je bio 3. dete, uvek su se međusobom svađala. Kad bi moj otac morao da ide u Lublin, slao me po Bendita, pa sam tako upoznao njihovu kuću. Žena se muvala po kući, polu naga i bosonoga. Pošto je Haskele bio dobar u Hederu, kupili su mu kaftan i čizme. Čuo sam da je naučio azbuku i čitanje, pa čak i da je pročitao knjigu postanja, sve za godinu dana. Haskele je imao tako žutu kosu da je gotovo zaslepljivala. Lice mu je bilo kao njegovog oca, belo i s gustim pegama. Mislim da su mu oči bile zelene. Iako je Clove bila verna žena i nije čak ni pogledala drugog muškarca, Bendit je svog sina nazvao Haskele Kopile. I devojke su imale nadimke. Cipa Zmija, Zelda Murdaruša, Alte Slinavica, Kajla Đubre, Rikel Vašljivica. Clove su u gradu zvali Clove Lajavica. Jednom, kad se Bendit razboleo, pa je Clove otišla u sinagogu da se pomoli pred zavetnim kovčegom, obratila se Svevišnjem. Zar nisi mogao da nađeš nikog drugog nego potrefi baš Bendita? On mora da hrani ženu i 6 crva. Oče na nebesima, bolje ti je da mučiš bogate. Počela je da ređa imena svih vođa zajednice u Malopolju. Savetovala je Bogu kome da da čir na slabini, otok na zadnjici, probade u utrobi. Fulha, podvornik sinagoge, morao je da je silom odvede od svitaka. Haskelea su voleli i otac i majka. Nije to mala stvar, jedini sin, a uz to učen. Ali ostalo mu je ime Kopile. Bendit je na najmanji povod skidao kajiš sa pantalona i tukao ga. Clove je imalo običaj da ga štipa. U Malopolju je postala jedna vrsta štipanja koja se zvala violonče. To je kad te plitko uštinu noktima, pa onda vuku dok ne vidiš sve zvezde. Haskelove sestre su bile ponosne na njega i pred drugima su se hvalile njim, ali kod kuće su ga peckale i nazivale ga klupoderom, knjiškim moljcem i ostalim sličnim nadimcima. Kad mu je njegova starija sestra Cipa Zmija davala da jede, rekla bi mu: jedi dok ti ne presedne ili pi dok ne pukneš. Po 2 ili 3 devojke su spavale zajedno na slamarici, ali Haskele imao zasebnu klupu za spavanje. Kogod bi mu razmestio krevet, kazao bi mu da bog da se ne probudio. Još u Hederu je Haskele počeo da postavlja pitanja o Bogu. Ako je Bog milostiv, zašto umiru mala deca? Ako voli Jevreje, zašto ih inoverci tuku? Ako je on otac svih stvorova, zašto dozvoljava mački da ubije miša? Naš učitelj Fišele prvi je prorekao da će Haskele odrasti u nevernika. Kasnije, kad je Haskele počeo da uči u učilištu, mučio je svojim pitanjima upravnika naše ješive, reba Efraima Gabriela. Nalazio je svakojake protivrečnosti u Bibliji i Talmudu. Naprimjer, na jednom mestu piše da je Bog nevidljiv, a na drugom da su starešine jeli i pili i videli Boga. Tu piše da Gospod ne kažnjava decu za grehe njihovih otaca, a tamo da se on sveti 3. i 4. kolenu. Reb
Efraim Gabriel je pokušao da mu objasni koliko je znao i umeo, ali Haskele nije odustajao. Prosvećenima u Malopolju bilo je drago zbog Haskelove jeresi, ali su ga čak i oni savjetovali da ne preteruje ako ne želi da ga progone fanatici. Ali Haskele je odgovorio, baš me briga, hoću istinu. Ošamarili su ga i izbacili iz učilišta. Kad je Bendit čuo za to, dobro ga je izmatio. Slove je kukala da joj umjesto radosti pričinjava samo sramotu. Otišla je da plače na grobu svoje majke i da se moli da Haskele ugleda pravi put. Ali Haskele je ostao tvrdoglav. Sprijateljio se sa gradskim sviračima, sa Lipom Pijavicom, sa Lemelom Sajđijom. A svi oni su bili ljudi od malo vere. Subotom se više nije molio u sinagogi, već je stajao u predvorju sa mangupima. Jedno vreme je čak pokušao da od apotekarove kćeri Stefanije nauči ruski. Kad je stasao za bar micvu, otac mu je iz Lublina doneo par molitvenog remenja, ali Haskele je odbio da ih stavi. Rekao je ocu, meni ta kravlja koža ništa ne znači. Izvukao je debele batine, ali to mu više nije smetalo. Bio je sitne građe na oca, ali snažan i okretan kao majmun. Na 33. dan omera, kad je običaj da dečaci idu u šumu, popeo se na najviše drvo. Kad mu se prohtelo, pomagao bi ocu da nosi teške džakove žita ili burat petroleja. Zapodevo je tuče sa inovernim dečacima. Jednom se sam tukao sa čitavom gomilom njih, pa su ga dobro izbubetali. Kad bi ga bilo kod meštana izgrdio, drsko mu je odgovarao. Rekao bi nekom starešini, ti si Boži kozak, jel da? Kad ćeš već jednom prestati da zakidaš na meri u svom dućanu. Kad se Bendit uverio da njegov sin neće postati rabin kad odraste, dao ga je na zanat Zalmanu Kovaču, ali Haskele nije imao strpljenja da po ceo dan pokreće mehove. Ne znam zašto je to činio, ali krao je knjige iz učilišta i odlazio da ih čita u ženskom odeljku sinagoge, koji je u toku cele sedmice bio prazan. Kad mu se nešto u knjizi nije dopadalo, precrtavao bi reči olovkom ili bi odcepio list. Jednom su ga uhvatili kako cepa listove iz knjige, pa ga od tada nisu puštali u učilište. Moj otac mi nije dozvoljavao da razgovaram s njim. Ni očevi drugih mladića nisu svojim sinovima dozvoljavali da se druže s njim. Haskele je bio kao izopšten. Potpuno je odbacio jaram jevrejstva. Govorkalo se da puši subotom. Odlazi u krčmu sa Sanderom Berberinom i sa njim pio votku i jeo svinjetinu. Skinuo je kaftan i negde našao kratak kaput, inoversku kapu. Još pre nego što mu je porasla brada, rekao je Sanderu da ga obrije. Stalno je tražio samo greh. Benditu je dojadilo da ga tuče i više ga nije smatrao sinom, ali njegova majka i sestre su mu još uvek držale stranu. Jednom je na praznik Senica Haskele provirio u Senicu Reba Šimona, nadzornika, i dobacio mu neku pakosnu primedbu. Reb Šimon i njegovi sinovi su izašli i prebili ga, iako je bio praznik. Kući je došao sav krvav. U sitne sate, tri Haskeleove sestre, Kajla, Rikel i Alte, ušunjale su sa Senicu Reba Šimona i tu se oneredile. Ujutro, kad je žena Reba Šimona, Bejla Ita, ušla u Senicu i ugledala izmet, pala je u nesvest. Rabin je poslao po Bendita i upozorio ga da će, ako njegov sin ne prestane da se ovako sablažnjivo ponaša, zabraniti meštanima da putuju njegovim kočijama i da po njemu šalju robu. Na taj praznični dan, iako je bilo zabranjeno, Bendit je debelim štapom toliko tukao Haskelea da se ovaj onesvestio. Haskele je posle toga mesecima bio gotovo plašljiv. Čak sam čuo da je ponovo počeo da uči, iako ga nikada nisam video u učilištu. Onda je nekoliko dana posle Pashe lipsalo Benditovo kljuse. Ležalo je pred štalom, ispalih rebara, mokro od znoja, žvalavilo, mokrilo, nadimalo bokove. Na slamnatom krovu čučale su vrane, spremne da mrcini iskljuju oči. Slove i njene kćeri stajale su nad konjem na samrti, kršile ruke i naricale. Bendit je plakao kao da je Jom Kipur. I ja sam bio tamo. Svi su otišli da vide. Sutradan, rano ujutro, kad je jedan od onih što su se molili u učilištu otvorio kovčeg da izvadi sveti svitak, našao je unutra konjsku balegu i mrtvog miša. Neki siromah koji je spavao u učilištu posvedočio je da je kasno noću Haskele bio tamo i nešto petljao oko kovčega. U Malopolju je nastao metež.
mesari i pinteri su otišli u Benditovu kuću s namerom da uhvate Haskelea i kazne ga za sve to grđe. Na vratima ih dočeka Cvole sa vedrom splačina. Njegove sestre su htele da im iskopaju oči. Haskele se sakrio ispod kreveta. Rulja ga izvukla i dala mu ono što je zaslužio. Pokušao je da se brani, ali oni su ga odvukli rabinu da je sve priznao. Rabin ga je upitao zašto si to učinio. A Haskele je rekao, Bog koji tako muči nedužno kljuse nije Bog nego ubica. Kljunuo je i zaplakao. Govorio je takve reči da je rabinova žena morala da zatvori uši. Dotrčao je bendit i rabin mu je rekao, tvoj Haskele je ono što Biblija naziva tvrdoglav i buntovan. U stara vremena takve su izvodili izvan grada i kamenovali. Danas ukinute 4 smrtne kazne suda. Kamenovanje, vešanje, spaljivanje i odsecanje glave. Ali Malopolj više neće da trpi tu propalicu. Starešene su na licu mesta odlučile da benditu kupe drugu kuću pod uslovom da Haskele ode iz grada. Tako se i desilo. Sledećeg jutra viđen je Haskele kako ide putem za Lublin noseći drven sanduk kao regrut. Clove je trčala za njim, oplakujući ga kao da je mrtav. U Malopolju je bio jedan opštinski jarac, prvenac koji prema zakonu nije smeo da se kolje. Žvakao je slamu sa slamnatih krovova, gulio koru sa trupaca, a kad nije imalo ništa bolje za jelo, štrpkao je jedan stari molitvenik u dvorištu sinagoge. Imao je 2 kriva roga i belu bradu. Pošto je Haskele otišao, meštani su primetili da jarac nosi molitveno remenje. Pre nego što je otišao, Haskele mu je pričvrstio glavno remenje između rogova, a ručno remenje mu je privezao za jednu nogu. Čak je tako rasporedio remenove da su pravili slovo šin, početno slovo svetog imena Šodaj. Možete zamisliti kakvu uzbunu je to izazivalo u Malopolju. U to vreme sam i počeo da, tako reći, zastranjujem s pravog puta. Protivno očevim željama, počeo sam da učim knjigovezački zanat. Nekoliko mojih drugova i ja planirali smo da odemo u Ameriku ili Palestinu. Prvo, nisam želeo ni da služim cara, niti da se osakatim da bih izbegao službu. Drugo, postali smo prosvećeni i više nismo verovali u stanovanje u tazbini, niti da naše žene treba da nas izdržavaju. Nisam otišao ni u Ameriku, niti u Palestinu, ali sam se bar preselio u Varšavu. Posle svog odlaska iz Malopolja, Haskele je jedno vreme bio naš idol. Glava druga. Trgovci koji su išli u Lublin po robu doneli su vesti o Haskeleu. U pjasku su lopovi hteli da od njega naprave ortaka u svojoj prljavoj raboti, ali Haskele je odbio. Neće da krade tuđu imovinu, rekao je. Treba živeti pošteno. U Lublinu je bilo štrajkača koji su hteli da svrgnu cara. Čak je jedan od njih bacio bombu na kasarnu. Bomba nije eksplodirala, ali su kozaci kopljima rastrgli na komade onog što ju je bacio. Kad su ovi buntovnici čuli za Haskelea, hteli su da im se pridruži. Ali Haskele je rekao, je li car kriv što je rođen kao car? Treba li kriviti bogate što imaju sreću? Da li bi ti bacio novac kad bi ga imao? Takav je bio Haskele. Za sve je imao odgovor. Moglo bi se pomisliti da je bio spreman da se zaposli i zarađuje hleb, ali on nije imao želju ni za radom. Šegrtovo je kod jednog drvodelje. Ali kad mu je majstorica rekla da ljulja dete, odgovorio joj je, nisam ja tvoja dadilja. Odmah su ga izbacili. U Lublinu je bilo misionara koji su pokušali da ga obrate, a Haskele ih je upitao, ako je Isus spasitelj, zašto je onda svet pun zla? Iako Bog može da ima sina, zašto ne može da ima i kćer? Dušolovci su shvatili da je on tvrd orah, pa su ga ostavili na miru. Odbio je da prima milostinju. Spavao je na ulici i umalo nije umro od gladi. Posle nekog vremena otišao je u Varšavu. I ja sam se doselio u Varšavu. Oženio sam se i otvorio knjigovezačku radnju. Jednog dana sreto Haskelea i predložih mu da ga naučim knjigovezačkom zanatu. Ali on odgovori, neću da povezujem Biblije i svete knjige. Zašto? Upita ga. Zato što su pune laži, reče on. Lutao je kroz jevrejske ulice. Krohmalnu, gnojnu, smoču, odevenu rite. Zaustavio bi se na trgu u Krohmalnoj i sa svakim upuštao u rasprave. Hulio je na Boga i pomazanog. Nisam ni znao da je tako dobro upućen u Sveto pismo i u Talmud. Sipao je citate. Zaustavio bi nekolicinu skitnica
koji nisu znali ni azbuku i obavestio bih da je zemlja okrugla i da je sunce zvezda ili tako što. Mislili su da je lud. Udarili bi ga pesnicom u nos, a on bi mi uzvratio. Koliko god da je bio jak, oni su bili jači. Nekoliko puta je bio uhapšen. U zatvoru je prosvećivao zatvorenike. Imao je 9 merica priče i uvek je bio spreman da se raspravlja. Po njemu niko ne zna istinu. Svak sebe obmanjuje. Jednom ga zapitah šta onda treba činiti, a on mi odgovori ništa. Mudri su oni koji sve okončaju. Ako je tako, upitah zašto onda lutaš ovim haotičnim svetom. A on reče, čemu žurba, grob neće pobeći. Izgledalo je da na svetu nema mesta za Haskelea, ali on je najzad ipak nešto našao. Preko puta trga bio je burdelj. Svake večeri, a ponekad i usred dana, na kapi zgrade stajale su kurve. Ostali stanari su činili sve što je u njihovoj moći da ih se otarase, ali podvodači su podmićivali vlasti. Burdelj je bio baš preko puta mog prozora, pa sam sve video. Čim padne veče, pojavljivali su se muškarci u pohabanoj odeći, vojnici takođe, pa čak i učenici. Tarifa je bila, ako se ne varam, 10 kopejki. Jednom sam video nekog starca u dugom kaftanu kako ulazi u burdelj. Dobro sam ga poznavao, bio je udovac. Najverovatnije mislio da ga niko nije video. Šta da radi starac kad nema ženu? Sretog Haskelea na ulici. Prvi put je bio pristojno odeven i nosio je nekakav zavežljaj. Upita ga šta mu je to, a on reče da su ženske čarape. Da nisi postao torbar? Upitah, a on odgovori, ženama su potrebne čarape. Malo potom videh kako ulazi u burdelj. Čak zastade da porazgovara sa jednom od prostitutki. Da skratim priču, Haskela je prodavao čarape, ali samo u burdeljima. Od toga se izdržavao. Rekli su mi da bludnice vole da razgovaraju s njim i da zato od njega kupuju. Odlazio je k njima preko dana kad nemaju posetioce. Često sam ga viđao kako prolazi, a svaki put mu je zavežljaj bio veći. Ko bi mogao biti bolje društvo za Haskelea? Uličarke su se oduševljavale njegovim šegačenjem. Hranile su ga i prihvatale kao rođenog. Kako je to čudno, lopovi u Varšavi imali su svoga vođu, Berlea Špigerglasa, a sada su ove ženske imale svoga Haskelea. Berele Špigerglas se ponašao trezveno. Lopovi imaju žene i decu. Oni ne pljuju na sve i svašta. Kurve svakog ukaljaju. Haskele je stajao s tim stvorenjima i pričao im o gresima kralja Davida, kralja Solomona, Batšebe, Abigail. Svi su oni postali poštovani i moćni. Ako mogu da greše takvi sveci, što ne bi i one? Svakom je potrebno neko opravdanje. Jednom se pojavila jedna kurva koja se razlikovala od ostalih. Mnogi od ovih devojaka bile su iz siromašnih zaselaka. Mnoge su bile bolesne, sve što su htele bilo je da zarade koji groš. Ova je bila drska, zdrava, s rumenim obrazima i očima grabljivice. Još se sećam njenog imena, Baša. Usred leta je nosila čizme. Po pravilu, podvodač je stajao nekoliko koraka dalje ili preko puta ulice i držao svoje vlasništvo na oku, da ne bi sakrivale novac u čarape ili tračile vreme s mangupima koji dolaze samo da brbljaju. Povremeno bi ti trgovci mesom prebijali jednu od svojih kurvi, pa se vriska čula u celoj ulici. Policajac je bio potkupljen i pravio se lud, ali ta Baša je radila šta joj se prohte. Izgovarala je takve gadosti da su susedi morali zatvarati prozore da ne slušaju njene skaradne reči. Svakoga je podržavala, začičkavala je prolaznike. Oko nje je uvek bio krug siledžija i ona im je stalno nešto pridikovala. Znate njihov način mišljenja, sve žene su pokvarene, svakog možeš kupiti, ceo svet je kupleraj. Moja Mirjam je jednog dana došla kući i rekla, hajme, strah me je i da se pojavim na ulici. Opasno je da ovde odižemo decu. Čim sam uštedeo nekoliko rubalja, preselio sam se u Pansku ulicu. Ipak, povremeno sam posećivao Krohmalnu ulicu. Tu sam dobijao posao od Hedera i učilišta. Svi su znali da je Haskele iz mog grada, pa su mi pričali o njemu. Postoje učitelj razvratnih žena. Pisao je njihova pisma. Prodavao je ne samo čarape, nego i marame i donje rublje. Upoznao se sa Bašom i zavoleli su se. Čuo sam od nekog da je ona iz pristojne kuće i da se ovim zanatom bavi ne zbog siromaštva, nego zato što voli da se valja u blatu. Kad su podvodači saznali da Baša voli Haskelea,
postali su ljubomorni i hteli su da mu skrše vrat. Devojke su mu držale stranu. Da skratim priču, Baša je napustila burdelj i otišla da živi s Haskeleom. Možda će neko pomisliti da je ženi, kao što je Baša svejedno, da li je poštovana, ali ona je želela da odvede Haskelea rabinu i da se venča po zakonu Mojsija Izrailja. Sve žene sanjaju o braku, međutim Haskele je odbio. Šta je rabin, danguba sa šubarom na glavi, a šta je baldahin, nekoliko lakata somota, a šta je ketuba, komad hartije. Baša je navaljivala. Za takve žene udaja je veliko dostignuće, ali Haskele je bio tvrdoglav. Sada su se mangupi stavili na Bašinu stranu, pa su hteli da ga izbodu. Baša i Haskele su morali da se odsele u Pragu na drugu stranu Visle. Tamo ga niko nije poznavao. Haskele više nije mogao da prodaje čarape po burdeljima, jer ga je podzemlje optuživalo da je osramotio ženu iz njihovog kruga. Pojavio se s kolicima u bazaru u Pragi, ali nije bio jedini. A pored toga, sam je sebi kvario posao. Prišla bi mu neka udata žena da kupi par podvezica ili kalem konca. A on bi joj rekao, zašto nosiš vlasulju? Nigde u Tori ne piše da se mora seći sopstvena kosa i nositi tuđa. Sve su to rabini izmislili. Subotom je trg bio pust, ali Haskele je nosio svoju robu. Batinaši iz društva za poštovanje subote saznali su za njega, pa su došli i pobacali mu svu robu u slivnike. Haskele je izvukao batine. Dok su ga krvnički tukli, dokazivo im je, prodati maramicu je greh, a razbiti čoveku nos je sveto delo. Citirao je Bibliju tim neznalicama. Posumnjali su da je misionar, pa su mu zabranili da dolazi na trg. U međuvremenu, Baša je rodila muško dete. Kad se rodi muško, mora se obrezati, ali Haskele je rekao, neću da učestvujem u tom drevnom obredu. To su Jevreji naučili od Beduina. Ako Bog mrzi udnu kožicu, zašto se deca rađaju s njom? Baša ga je preklinjala da popusti. Praga nije Moskva. Puno je pobožnih Jevreja. Ko je čuo da otac odbija da mu obrežu sina? Porazbijali su mu prozore, osmog dana je banuo kvorum nosača i mesara zajedno sa Mohelom i obrezali su dete. Dvojica su zgrabila Haskelea i držala ga. Otac mora da očita blagoslov. Ništa nije moglo prisiliti Haskelea da izgovori sve te reči. Baša je ležala u krevetu iza zastora i izručivala na njega smrtne kletve. U početku joj se sviđao njegov pogan jezik, ali kad žena počne da živi sa muškarcem i postane majka, onda želi da bude kao i sve druge. Od tada im se život sastojao samo od žestokih svađa. Tukla ga je izbacivala iz kuće. Njene prijateljice su morale da skupljaju priloge za nju. Posle izvesnog vremena uzela je dete i vratila se u burdelj. Nije imala izbora. Madam se starala o detetu. Poznavao sam tu madam, a i njenog muža Joela Bonca. Obično se molio u maloj sinagogi u broju 12. Godine 1905. kad su se revolucionari borili protiv podvodača, jedna grupa crvenih se probila u burdelj i pretukla devojke. Bilo je to ujutro. Madam je utrčala u malu sinagogu i ciknula, stojite tu i molite se, a ovamo nam uništavaju robu. Otkako ga je Baša napustila, Haskele je propao. Opet je lunjao gradom sav u ritama. Više nije mogao ništa prodavati i postao je prosjak. Ali ni kao prosjak nije imao uspeha. Stajao bi ispred sinagoge, ispružio bi ruku i odvraćao vernike od molitve. Kome se molite, rekao bi, Bog je gluv. Pored toga mrzi Jevreje. Da li je spasao svoj narod kad je Hmeljnicki spaljivao živu decu? Da li ih je spasao u Kišinjevu? Niko nije hteo da udeli ni groš takvom jeretiku. Nije bilo dana, a da ga neko ne ošamari. Subotom bi podigao pikavaca pločnika i odlazi u Hasidsku tvardu ulicu da ga popuši. Negde je dobio par kopejki, pa je na Jom Kipur jeo svinske kobasice ispred sinagoge Arona Sardinera. U Varšavi je bila jedna grupa slobodnoumnika koji su se ponudili da mu pomognu. I njih je naljutio. Čuo sam da je odlazio kod madam da vidi sina, ali da ga madam nije puštala da uđe. Odlazio je i u Bašin burdelj, ali bi ga i ona najurila. Preko leta je spavao u jednom dvorištu. Zimi je odlazio u cirkus. Tako su zvali sirotište. Nekoliko puta sam se na ulici sretao s njim. Izgledao je star i propao. Na jednoj nozi je imao cokulu, na drugoj papuču.
nije imao čime da obrije bradu. Rekoh mu, Haskele, kakav će ti biti kraj? Za sve je kriv Bog. Ako ne veruješ u Boga, upita ga protiv koga onda ratuješ. Protiv onih koji govore u njegovo ime, odgovori on. A ko je stvorio svet? Upitah. A ko je stvorio Boga? Odvrati Haskele. Razboleo se, pa su ga odveli u bolnicu, naveni čista. Tamo izvodio takve lakrdije i napravio takav džumbus da su ga hteli izbaciti. Jedan bolesnik je pevao psalme, a Haskele mu je kazao da je kralj David, koji je sastavio psalme, ubica i razvratnik. Pričao je takve viceve da su se ostali bolesnici držali za stomake od smeha. Jedan je imao čir koji je trebalo otvoriti. Toliko se smejao na Haskeleove viceve da mu je čir pukao. Ni dan danas ne znam šta je bilo Haskeleu. Pred smrt je zatražio da ga iseku na komade i bace psima. Ko da sluša ludak? Odneli su ga u sobu za očišćenje i stavili mu sveće uz glavu. Obukli su ga u pokrove i stavili mu molitveni šal, a zajednica mu je dala parcelu na jednom groblju u predgrađu. Njegova bivša ljubavnica Baša i njena družina vozili su se u fijakerima iza mrtvačkih kola. Sin mu je imao 5-6 godina i očito je kadiš nad grobom. Ako ima Boga i ako Haskele mora da pred njim opravda svoja dela, na nebu će biti vrlo veselo.